U svakodnevnoj jutarnjoj gužvi pljačkaše niko nije primetio. Za otet novac u pošti saznali su pola sata kasnije. Ništa nisam videla, jedino sam čula škripu kola i to je bilo sve. Nisam primetila ništa, nego samo stajala sam ovdje i osjetila sam škripu kola. Ja sam pogledala, projuriše kola kraj mene, nisam znao o čemu se radi. Dva maskirana napadača upala su u poštu, u Vojki i pod pretnjom oružja od službenice tražili novac. Bio sam baš na šalteru kad su upala dva maskirana napadača. Pod pretnjom oružjem, jedan je nosio pištolj, drugi je nosio bejzbol palicu. Uperali su pištolj u koleginicu i tražili su novac da izvadi iz kase. I to je to ukratko. Mi nismo se opirali, jednostavno smo izvadili pare na pult, uzeli su pult, zapretili da se ne mrdamo nigde dva minuta i pobegli su, bili su parkirali auto tu ispred pošte. U trenutku pljačke u pošti su bile tri osobe koje nisu povređene, osim što su preživele šok od uperenog oružja. Na lice mesta pozvana je policija, a uviđaj je u toku.